Prva poslanica Korinćanima, 14. glava. Revnost za duhovne darove. Težite za ljubavlju i pokažite revnost za duhovne darove, a naročito da prorokujete. Jer ko govori čudnim jezikom ne govori ljudima nego Bogu, nikoga naime ne razume dok on duhom govori tajne. Ako ko prorokuje ljudima govori na nazidavanje, opomenu i utehu. Ko govori čudnim jezikom izgrađuje samoga sebe, a ko prorokuje uzdiže crkvu. Želim naime da vi svi govorite čudnim jezicima, ali više da prorokujete. Jer je onaj koji prorokuje veći od onoga što govori čudnim jezicima, sem ako ih tumači, da se crkva uzdigne. A sad, braćo, ako vam dođem i govorim čudnim jezicima, kakvu ću vam korist učiniti ako vam usto ne govorim u otkrivenju ili u znanju ili u proroštvu ili u nauci? Pa i bezdušne stvari koje daju glas, kao svirala ili kitara, ako ne daju da im se tonovi razlikuju, kako će se poznati svirka svirala ili kitare? I ako truba ne daje jasan glas, ko će se spremiti za boj? Tako i vi. Ako čudnim jezikom ne kažete razumljive reči, kako će se razumeti šta se govori? Govorit će u vetar. Iako na svetu ima toliko vrsti jezika, pa nijedan nije nerazgovetan. Ako dakle ne znam značenje govora, bit ću tuđin onome što govori, i govornik će meni biti tuđin. Tako i vi, pošto pokazujete revnost za duhovne darove, nastojte da u njima obilujete na uzdizanje crkve. Stoga, ko govori čudnim jezikom, neka se moli Bogu da ga može protumačiti. Jer ako se molim Bogu čudnim jezikom, duh moj se moli, a moj um ostaje bez ploda. Šta to znači? Molit ću se Bogu duhom, ali molit ću se i umom. Pevaću hvalu duhom, ali pevaću i umom. Jer ako ti blagosiljaš duhom, kako će onaj koji zauzima mesto neposvećenog reći amin na tvoje zahvaljivanje, kad ne zna šta govoriš? Ti do duše lepo zahvaljuješ, ali se drugi ne uzdiže. Zahvaljujem Bogu što govorim čudnim jezicima, više od svih vas, ali u crkvi ću radije reći 5 reči svojim umom, da i druge poučim, nego 1000 reči čudnim jezikom. Braćo, ne budite detinjasti misli, nego u zloći budite nejaki, a mislima budite zreli ljudi. U zakonu je napisano, preko ljudi koji govore tuđim jezikom i usnama tuđinaca govorit ću ovome narodu, pa ni tako me neće poslušati, govori Gospod. Na taj način čudni jezici nisu čudni znak za verujuće, nego za nevernike, a dar proroštva nije čudan znak za nevernike, nego za verujuće. Ako se, dakle, sva crkva okupi na jedno mesto i svi budu govorili čudnim jezicima, pa uđu neposvećeni ili nevernici, neće li reći da ste ludi? Ako pak svi prorokuju, pa uđe neki nevernik ili neposvećeni, svi ga izobličavaju, svi ga ispituju, obelodanjuje se tajna njegova srca, pa će tako pasti ničice i pokloniti se Bogu, objavljujući da je Bog stvarno u vama. Red u crkvi. Šta onda, braćo? Kad se skupljate, svaki ima psalam,
ima nauku, ima otkrivenje, ima čudni jezik, ima dar tumačenja tog jezika, sve neka bude na nazidavanje. Ako ko govori čudnim jezikom, neka to čini po dvojica ili najviše trojica i to redom, a jedan neka tumači. Ako pak nema tumača, neka ćuti u crkvi, pa neka govori samom sebi i Bogu. Proroci, međutim, neka govore dvojica ili trojica, a ostali neka rasuđuju. Ako li se nekom drugom, koji tu sedi, što otkrije, prvi neka ćuti. Jer možete svi, jedan po jedan, prorokovati, da svi uče i da svi prime utehu. I proročki duhovi pokoravaju se prorocima, jer Bog nije Bog nereda, nego mira. Kao u svima crkvama svetih žene da ćute u crkvama, jer njima nije dopušteno da govore, nego da se pokoravaju kao što i zakon nalaže. Ako li žele da nauče nešto, neka kod kuće pitaju svoje muževe, jer je nepodobno za ženu da govori u crkvi. Ili je reč Božja od vas izašla, ili je samo do vas došla. Ako ko misli da je prorok ili da je nadahnut, neka razabere da je Gospodnja naredba ovo što vam pišem. A ako neko to ne zna, ne zna ni njega Bog. Stoga, braćo moja, pokažite revnost za prorokovanje i ne branite govor čudnim jezicima. Samo sve neka bude pristojno i uredno.